mene ponovo, devojke, danas ću pričati, čekajte, krive ste. Ili ti krivi ste, neću da pričam samo devojke, ali ovo vjerojatno muškarca ne zanima. Toliko pitanja sam dobila u inbox po povodu mojih usana. Šta sam ja stavljala u usne, koliko mililitra, koliko puta. Da, moja kosa je jedna od mojih perika koje ste želili da vam pokažem, tako da sam rešila da snimam videe ovako. Ne znam da vidite, ali da je svetlo dobro, nebitno. Uglavnom, da se vratimo na usne. Ja nisam nikad u životu stavila biopolimer. Ko se razume usne, ko želi da ih radi, on zna da postoji hijaluronska kiselina, to jest hijaluronova kiselta, to je na ruskom, i biopolimer. Biopolimer je materijal koji se ne nalazi u našem telu, samim tim se i ne razgrađuje. Hijaluronska kiselina postoji u našem organizmu i ona se apsorbuje, to jest naš organizam je apsorbuje, mislim da se nalazi u našem organizmu, nemojte skroz da me slušate, pročitajte bolje, ja sad pričam na pamet, kao i po običaju. Smišljam što ću da snimam bukvalno 3 minuta pred video. Tako da, znači, odlazim sa teme, nebitno. Hijaluronska kiselina se razgrađuje. Znači, ja jedino što imam u usnama jeste hijaluronska kiselina. Nju sam stavljala prvi put, znači prvi put sam radila usne mjesec dana posle porođaja sa svojim prvim sinom, to jest sa Filipom. Ranije sam želela, razmišljala sam, međutim plašila sam se, nisam znala kako će to da izgleda, da li će da bude previše, da li neće. Ko je bio trudan, znači žene, devojke, ko od vas je ostao u drugom stanju, znate da zbog oticanja u 8-9. Mesecu, neko je ranije ali nebitno, nama se i usne povećavaju, nekom se i nos poveća i ne znam nija šta, to se sve sklanja posle mjesec dana kada sva voda ode iz organizma, kada se porodite. Uglavnom, ja sam vidjela razliku. Kada sam bila trudna, na primjer fotografija kada sam trudna, 8-9. Mjesec svog lica, svojih usana i posle toga. Posle toga mi se nije sviđalo, primetila sam da mi veće usne lepše stoje, da mi se nos smanjuje, tada još nisam radila operaciju nosa, tako da sam ja željela da ja vizualno smanjim svoj nos i zbog toga sam uradila usne. Stavila sam 0,6, znači bukvalno nisam ni 1 ml ceo stavila, stavila sam 0,6, a ostatak sam ubacila, ja mislim, bore oko usana, pošto je hijaluronska kiselina koja se koristi za bore oko usana i usne za popunjavanje jedna te ista. Znači, ko ima borice i problem sa borama, naprimjer smejalice, njih možete time da popunite. Znači, ja ću skoro da se umorim kad stojim, uvijek se umoram kad pričam. Uglavnom, uradila sam 0,4. Posle toga nisam radila usne jedno godinu dana, pošto sam čitala da tipa hijaluronska kiselina se zadržava u telu tipa oko godinu dana, pa ili ti dve godine može, za dve godine će skroz da se skloni. Ako, na primjer, ja sada ne budem, pošto već koliko 7-8 mjeseci nisam radila usne, ako ne budem radila još godinu dana, znači skroz će mi se vratiti na moju normalnu veličinu. Meni su ove usne trenutno malene. Čekajte da se dođem na svetlo, ne znam da me vidite, valjda je okej. Meni su ove usne trenutno malene, koliko ja provaljujem. Vi kažete da su mi sad super, ja sam ih docrtala konkretno sada i kad snimam od ozdo, znači sad izgledaju veće. Ako gledate ovako, one su manje. Uglavnom, imam jaku, sad da vam kažem, želju da ih popunim, znači bukvalno sam ono, na startu za mjesec dana da zakažem, tako da zaustavite me nekako da ih ne punim, pošto ne znam, sad sam ih docrtala, znači još su manje. Neću. Hoću velike usne, svi mi šaljite, nemoj, sad su ti super. Uglavnom, da se vratimo. Nisam radila jedno pola godine ili godinu dana prvi put, pošto ne mogu skoro da se setim. Ja mislim, sad ću vam kažem, mislim, na godinu dana nisam radila. Posle toga, kada je Filip imao godinu dana, ja sam uradila operaciju nosa u Minhenu. I posle toga sam bukvalno radila usne, ali znači godinu i pol nisam radila usne drugi put. Izvinjavam se. Posle toga sam uradila nešto malo. Ne, čekajte, nemoj da vas slažem. Ne, neću da slažem. Jednu sam ih radila, posle toga, znači ja sam ostala trudna sa Gošom, sa drugim sinom, kada je Filip imao godinu i 2 mjeseca. Znači, bukvalno ja sam radila nos kada imao oko godinu dana, bukvalno sam posle 2 mjeseca ostala trudna, tako da nisam mogla da radim hijaluron, tako da nisam ništa dirala. Znači, evo sad prisjećam se šta je kako bilo, posle nikad ne pišem o čemu ću da pričam i pričam vam ono što mi padne na pamet. Drugi put sam onda ispada radila u Moskvi, kada je Goša imao 6 mjeseci. Ja se sjećam da sam tada radila, popunjam je lice, nebitno, bore, levo, desno, i popunila usne. Tada sam stavila 0,8 ml.
celih 0,8, znači prvi put je bilo 0,5, 0,6, drugi put 0,8, kod Sambuke, možete da ukucate, ima tamo, postoji video, kada je ona meni radila usne, mislim da je bukvalno bila pre 3,5 godine, tako da morate da listate, ali doktor Sambuka je na Instagramu, možete da nađete, ona je stvarno popularna, uvek za nju mostki kažu, može usne da radi i zatvorenim očima. Kod nje sam to uradila, posle toga sam pravila pauzu od 8-9 meseci, znači ono se smanjivalo i smanjivalo, i onda sam ovde dodala 0,5 u Almatiju. Međutim, kada sam tu uradila, ova doktorka koja je isto ovde popularna, jako tipa radi super levo desno u Kazahstanu, ona meni je uzela i bukvalno mi nije uradila ravno. Ja sam imala problem da mi je leva strana bila veća nego desna, u smislu, ja se nasmejem, znači kako se to gleda. Kad se nasmejete, evo, vidite kako mi je ravno. Usne su mi ravne kada gledate sa zubima. Ja sam se tad smejala i meni je bukvalno jedan deo padao, ako smeješ se, i ovaj deo mi je tipa donji, a ovde mi se manje zuba vidi, a ovde više, mislim polovina zuba, ne znam kako sam da objasnim. Razumeli ste. Ja u tripu, znači ja sam sada radim, bukvalno sam sačekala 2 ili 3 meseca i otišla u Moskvu kod ove Sambuka. Otišla sam kod nje da mi ona to popravi i ona mi je bukvalno tada na tu veličinu dodala 0,4-0,5 da bi mi ispravila grešku i tad sam je već imala veće usne, ali to je sve zbog ove greške, znači nisam ja želela tolike usne, međutim morala sam da ispravim tu grešku jer kad se nasmijem meni se vidi ono, znači neproporcionalno, tako da sam morala to da uradim tako. I to je to, znači bukvalno posle toga sam možda, da, ovde nisam išla 2 godine u Moskvu, tako da sam našla u Almatiju doktorku koja mi super radi i ona mi je održavala, ona isto zna se sa Sambukom pošto idu na istim konferencijama medicinskim po svetu, tako da su uvek sreću, tako da znam po njenim storijima i po njenim storijima da su na istim mestima. Također mi je ona rekla, u suštini ona stvarno super radi, ne voli da preteruje, znači kod nje uvek odem, ona mi doda malo, kaže sačekaj nedelju dana da pogledamo, ako ti se sviđa kad spadne otok, ostavljamo, ako ne dodat ćemo tipa još 0,1, 0,2. I kod nje dodajem oko 0,3 do 0,5 maksimum, pa onda gledam da li mi se dopada ili ne. Zadnji put sam kod Sambuke radila, šta ću kažem, kad sam bila u Moskvi, poslikamo na Instagramu, znači ne posle Monaka, nego pre toga, znači to je bilo posle Srbije. Ali da li sam dopunjavala usne, ja nisam sigurna. Da sam zadnji put kod nje dopunjavala usne, nisam sigurna, već sam zaboravila. Uglavnom, ne mogu da vam kažem, mislim da sam zadnji put pre godinu, godinu i po. Ne, slušajte me šta sam vam pričala, pošto se sve zbunim i zaboravim šta kažem. To je šta sam rekla i šta je kako bilo. Uglavnom, ono prvo što sam rekla, to je tačno. Posle toga, znači ako sam radila kod nje, radila sam, ali ne mogu da se setim. Poslednji put sam radila kod ove moje doktorke koja je u Almatiju i sve kažem vam, to je hialuron koji se razgrađuje. I bukvalno, evo vidjeli ste, na primjer, pogledajte moj prvi video koji je bio pre 2 meseca, dva meseca i pogledajte moj poslednji video, sad kažem, docrtavala sam ih. Sad kad snimam od ozdo, one izgledaju veće, međutim one su manje. Znači, docrtane su. I to bi bilo to što sam ja radila. Pitanja koje ste vi postavljali, u koliko godina je okej da uradim usne? Ja ništa ne bih dirala do 18. godine. Iz razloga, ne znam, ja za svaki slučaj bolje sačekajte malo pa ćete onda dopuniti. Kao što vidite, pitate me isto zašto ne stavljam biopolimer, zašto stavljam hialuron. Zato što se moda menja, kao što vidite, evo sad su tipa u modi manje usne. Međutim, ja volim veće i kažem vam, sad pokušavam da ne odem kod doktorke. Da ih povećam, mislim, sad su kao pače, usta, nebitno, ali se to meni sviđa. I kažem, kako se menja moda, ja mogu bukvalno sada još godinu dana ništa da ne stavim i meni će skroz da se vrati na moje prirodne usne, moje usne. Tako da, plus sa hialuronskom kiselinom jeste da ne morate da idete na vađenje. Tipa, biopolimer se vadi ili operacijom ili ubrizgavanjem nečega, pa samo da to ne znam nijakako se vadi, zato što nije me to interesalo, nisam to ni gledala. Međutim, tu postoji neka hirurška intervencija gdje ćete to morati da vadite ako vam se ne svidi. A sa hialuronskom kiselinom jeste skuplje u smislu da 1 ml stoji ovdje, košta ovdje oko 150-200 eura. Mislim da je 200. Juvederm je hialuronska kiselina koju ja koristim. Znači oko 200 eura, ja mislim, ovde nisam sigurna, 0,8 ml, međutim ja kažem, ja nju ne iskoristim uvek u potpunosti, znači
jednom ili dva puta sam 0,8 stavila, znači bukvalno kod sambuke i to je to što sam ja radila, mislim kada je tipa mnogo, ali to nije mnogo zato što su moje prirodne usne bile velike, meni je donja usna bukvalno ovakva, gornja mi je bila dva puta manja od donje, možete da vidite na fotografijama, ukucajte Milica Vidosavljević, ne na Instagramu, ali na Google, pa će vam izlaziti iz novinskih članaka moje fotografije ranije, pa ćete vidjeti moje prirodne usne. I bukvalno je to, ne znam šta drugo da vam kažem, tipa moje iskustvo sa usnama, zašto ne stavljam biopolimer, zašto stavljam hialuran, zato što se razgrađuju, zato što ne moram da radim nikakvu intervenciju da ih posle sklonim, već će se one same, već će se hialuronska kiselina sama apsorbovati. I to bi bilo to. Haljina, naravno, by Mila Poljska, that's by me. Latex. Da li vam se sviđa? Da. Uglavnom, to je to. Ovo je moja perikica koju sam najviše nosila nju. Evo, bili smo na večeri. Ja sam sad došla sa večere i ovako sam bila. I bukvalno uđem u lift i sused od ozdo ulazi sa nama, sa četvrtog sprata ulazi. Sa ono koji gleda me, tipa, dobro si ti to farbali ili šta mi s tobom? Ono kao čudan pogled, ali dobro. Bili smo u restoranu gde idemo konstantno i onda su me isto gledali, tipa, ti se farbala ili šta. Ali nebitno, uglavnom, bitno je da nas nije sramota i da idemo kako se nama sviđa. To bi bilo to, ljubim vas puno, hvala što ste sa mnom. Nadam se da sam odgovorila na sva pitanja. Ako imate još neko pitanje, postavite u komentarima, potrudit ću se svima da odgovorim. Ljubim vas sve, subscribe i dođite na moj Instagram profil mmm.stil.limited.edition ili mila.poljska, eto su mi haljine. Ljubim, čao!